letim kao ptica. Ne mogu da izađem. Pepa se zaglavila u gumi. Nije smešno. Pomalo jeste, Pepa. Morat ćemo da te izvučemo. Pepini prijatelji joj pomažu da se izvuče. Ura! Hvala svima. George, da li želiš da se igraš na mostiću? Mostić je poprilično visok. George ne voli visinu. Izvini, George. Hajde da se igramo na toboganu. Da, tobogan. Pepa voli tobogane. Svi vole tobogane. Mama, tata, pogledajte me. Priprema, pozor, sad. Mjau, I George želi da se spusti niz tobogan. Da li si siguran, George? Malo je visoko. U redu, pomoći ću ti da se popneš. O Bože, previsoko je za Georgea. Ne brini, George, ja ću da se spustim sa tobom. Tata, prevelik si za tobogan. Ne budi smešna, Pepa. Nisam prevelik. Udaljite se. Priprema. Pozor. Sad. Tata prase se zaglavio. Pepa, da li si zadirkivala Georgea? Nisam, mama. Učila sam ga kako da hvata. Stvarno? O, znam ja jednu igru koja će pomoći Georgeu. Zove se Prase u sredini. Pepa, uzmi loptu i stani tamo. A ti, George, stani tamo. Dobro. Dobacujte se loptom, a ja ću pokušati da je uhvatim. Ja sam prase u sredini. Mama je prase u sredini. Hvataj, George. O, promašila sam. George je uhvatio loptu. Odlično. Dobro, George. Sad ti baci loptu Pepi. Pokušaj ponovo. O, probaj ponovo. George ne može da prebaci loptu preko mame prase. Hajde, George, daj mi loptu. Blesavi George. To mogu i ja da uradim. Pepa je želela da imitira Georgea, ali je prevelika, pa se zaglavila. Uhvatila sam loptu. Dobro, Pepa, sad je na tebe red. George, hvataj. Odlično. Uhvatila sam je. George, ti si prase u sredini. George, hvataj. Uhvati loptu, George. Uhvati je, George. George, hvataj. George ne može da pogodi šta se krije u Pepinoj tajnoj kutiji. Tata prase čisti sliku. Tata, ovo je moja tajna kutija. Mama mi je napravila. Veoma je lepa, Pepa. Šta je unutra? To je tajna. George je pokušao da pogodi, ali nije uspeo. Mogu li ja da pokušam? Možeš. Da li si stavila moje naočare u nju? Ne. Naočare su ti na glavi. Znači tu usu. Šašavi tata, probaj lepo da pogodiš. U redu. Da li su u njoj mamine cipele? Ne, iskoristio si sve šanse. Pepa voli tajne. Mama, niko ne zna šta je u mojoj kutiji. O, šta je George dobio? Napravila sam kutiju i za Georgea i on ju je napunio tajnim stvarima. Samo George zna šta je unutra.
O, Pepa bi želela da zna šta se nalazi u Georgeovoj kutiji. naravno, Georgeova igračka dinosaurus. Ne. Georgeova igračka dinosaurus nije u Georgeovoj kutiji. Previše je teško. Nikada neću pogoditi. Pepa više ne voli tajne kao ranije. Možda ako pokažeš Georgeu jednu stvar iz svoje kutije, on će ti pokazati jednu iz svoje. U redu. Ali moramo to da uradimo u isto vreme. To je odlična ideja. Na 3 ćete oboje pokazati šta imate u kutijama. Spremni? Da? 1, 2, 3. George ima bubanj, a Pepa trubu. Divno! Da, baš lepo zvuči. Pazite, na veliku blatnjavu baru. Pepa i George vole da se igraju u blatnjavim barama. Možemo li da uskočimo u baricu? Molim vas. Ne želim da se isprljate. O, Pomerite se, deco. Molim te, budi pažljiv. Znam šta radim. Molim te, budi pažljiv. još samo malo, tata. Tata prase, previše si težak za tu granu. Gluposti. Znam tačno koliko sam težak. Tako. Jupi! Tata prase je spasao zmaja. O Bože, svi su blatnjavi. To je samo blato. Srećom, tata prase se nije povredio, a zmaj više nije na drvetu. Jupi! Mama, pošto smo već blatnjavi, da li možemo da uskočimo u baru? Možete. Na kraju krajeva ne možete biti blatnjavi. A mislim da će tata prase biti zadužen za pranje. Pepa i George vole da skaču po blatnjavim barama. Mama i tata vole da skaču po blatnjavim barama. Svi vole da skaču po blatnjavim barama. Skakanje po blatnjavim barama je podjednako zabavno kao i puštanje zmaja. Mama, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Kasnije možemo da igramo srećnu gospođu Koku, ali sada moram da radim. Mama, možemo li da ti pomognemo da radiš? Ne, Pepa, ne smeš da diraš računar. A George, ni ti ne smeš da ga diraš. Da, George, ne smeš ovo da radiš. Prestani, Pepa! O, izvini, mama. Pokazivala sam Georgeu šta ne sme da radi. O Bože, računar to ne bi trebalo da radi. Tata prase! Tata prase! Šta je bilo, mama prase? Tata prase, da li znaš da popraviš računar? Ja ću da završim ručak dok ga ti središ. Slobodno, mama prase. Ali ja nisam baš dobar u ovim stvarima. O, hvala ti, tata prase. Tata prase će da popravi računar. Možda samo treba da ga isključim. I ponovo uključim. Tata prase je popravio računar. Bravo, tata! Da, ja sam pravi stručnjak za ove stvari. Tata, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Pitajte mamu prase. Mama je rekla da možemo kasnije da igramo. Onda u redu. Ali ne znam gde se nalazi disk. Ovo je moj mali brat.
George. Zdravo, Đorđe. Želela bih ja da imam brata kao ti. Stvarno? Zdravo, ja sam Deni Pas. Jel to dinosaurus? To je igračka dinosaurus. Dinosaurus. Sjajno. Dinosaurus. Dinosaurus. A, baš je strašan. To je sjajno. George je moj brat. On je sjajan. Pepa je ponosna na svog mlađeg brata Georgea. Hoćemo li da pokažemo Đorđu kako mi slikamo slike? On baš nije dobar u slikanju. Pa, možda bi mogla da mu pomogneš? Da, ja sam vrlo dobra. Pokazat ću mu kako da nacrta cvet. George, danas ću da te naučim da nacrtaš cvet. Prvo nacrtaš veliki krug. Ne, George, to je pogrešna boja. Onda nacrtaš latice cveta. George, to je pogrešan oblik. Onda dodaš stabljiku i listove. Savršeno. George, sve si uradio pogrešno. Pepa voli da se brine o svom mlađem bratu Georgeu. George, hajde da nađemo još barica. Pepa i George se lepo zabavljaju. Pepa je pronašla malu baru. George je pronašao veliku baru. Vidi, George! Eno velike bare! George želi da prvi uskoči u veliku baru. Stani, George! Moram da proverim da li je bezbedno za tebe. Dobro, bezbedno je za tebe. Izvini, George, to je samo blato. Pepa i George vole da skaču po blatnjavim baricama. Hajde, George, idemo da nas vidi tata. O, Bože! Tata, pogodi šta smo radili. Čekaj da razmislim. Gledali ste televiziju? Ne, tata. Da li ste se okupali? U redu. Priprema, pozor, sad. Ne puštaj me, tata. Ne brini, držim te. Odlično ti ide, Pepa. Drži me, tata. Samo nastavi da okrećeš pedale. Pepa vozi sama, bez pomoćnih točkića. Tata, pustio si me. Ti već dugo voziš sama. Stvarno? I odlično ti ide. Jel? Ja to mogu. Vidite me, vidite. Lepo vozim svoj bicikl. Deni, Suzi, Rebeka, pogledajte. Pomoćni točkići mi više nisu potrebni. Vidite me. Ura! Trkajmo se do tatine bundeve. Pepa, pazi, moja bundeva. Ja ću da pobedim.
Pepa ne gleda kuda ide. O Bože, Pepa je zgnječila bundevu tata praseta. Žao mi je što sam ti zgnječila bundevu, tata. Ne brini za bundevu. Važno je da si ti dobro. U buduće moraš da paziš kuda voziš. Obećavam da hoću, tata. Dobro. Nego, sada kada je bundeva uništena, mogu od nje da napravim pitu. Ja volim pitu od bundeve. A pošto je bundeva tate praseta ovako velika, bit će dovoljno pite za sve. Jupi!